Digla se galama oko videa sa glumicom Svetlanom Bojković. I to ne zbog predstave, nagrade ili dosadašnjeg društveno-ekološkog aktivizma, već zbog njenog odgovora na pitanje novinarke Sputnika, koliko opasnu ulogu igra vaš kolega Zelenski. To će on tek na kraju da vidi, a vidjet ćemo i mi ko preživi. Tako da, on prvo ćemo reći kakav je glumac, to se ne računa u glumce. To vređa glumačku profesiju, to vređa glumačku profesiju, jer ja sam vidjela nekakve inserte, to su neke vrste kabareja, onako na ivici, ako hoćete i porno situacija. Da ne ponavljam, nema možda smisla, ali pročitajte Vedrenu Rudan, kako ga ona zove, kako on svira i čime svira, da. Tako da, eto, jedna takva osoba vrlo je pogodna bila za ovu ulogu koja joj je dodeljena. E sad, kad bude završio tu svoju ulogu, vidjet ćemo šta će biti kad padne zavesa. Komentari na društvenim mrežama su brojni, uglavnom negativni, mnogi sa uvredljivim sadržajem. Glumica Svetlana Ceca Bojković protiv Zelenskog i Ukrajine. Džabeti sva karijera. Ne znam koje uloge imao Zelenski, ali ako je imao makar dve različite, to je i dalje jedna više nego Svetlana Bojković. Šteta što Svetlana Bojković nema Twitter da je blokiram. Svetlana Ceca Bojković, putinofil, z, obožavalac agresora, sileđija, lažova, lopova, ubica i ratnih zločinaca. Dok se Svetlana Bojković, kako nam je rekla, ne obazira na te komentare, tu je njena koleginica Anita Mančić, koja poručuje da su društvene mreže itekako zloupotrebljene, te da vređanje pokazuje da svako misli da ima pravo da misli, bez obzira na to što ne ume. Bez obzira šta je moj stav po pitanju svega što je Ceca rekla, mislim da ima pravo da iskaže svoje mišljenje. Mislim da je besmisleno uopšte komentarisati društvene mreže. Jednostavno ih treba ignorisati. Ko su ljudi uopšte koji dozvoljavaju sebi da etikete ljudima nesvesni šta može da bude posledica takvog etiketiranja? Ovo je daleko od prvog slučaja da samo jedna izjava pokreće lavinu negodovanja. Ko je tu kriv? Ličnost koja iznosi stav ili oni koji reaguju na isti? Cancel kultura podrazumeva da zapravo cancelujemo, otpratimo uz salvu naravno negativnih emocija neku osobu sa kojom se instant ne slažemo. Ovdje sada ima malo i dublja dimenzija toga. Mi nekako reagujemo instant na stimulus koji dođe sa neke strane. U ovom trenutku to je bila ta njena izjava vezana za Zelenskog koja se nije svidela svima onima koji ne podržavaju ruski pohod na Ukrajinu kao što sam i ja. Ali moramo da odvojimo zapravo opštu sliku od detalja. Naše pamćenje je očigledno kratkog veka, dodaje Mirković, te ljudi zaboravljaju sve ono što je Svetlana Bojković radila i u neposrednoj prošlosti za unapređenje društvenih vrednosti. Ja mogu da se ne slažem sa njom, ali mi to ne daje za pravo da je vređam, da ni podaštavam i da na bilo koji način negde osporavam sve ono što je ona postigla u svom životu. I ljudi kao da traže taj jedan moment da mogu sve svoje frustracije, bes, svo svoje nezadovoljstvo da odmah izbace vani i samo čekamo koja će to osoba da bude. Danas je to ona, sutra sam to ja, vi, ne znam se dokle dosežu te granice. Ja se često setim profesora Žarka Koraća koji je citirao, ne mogu da se setim koga, ali rekao je doslovno, nađite mi jednu rečenicu bilo kog čoveka na svetu i naći ću razlog da ga obesite. Irena Štikovac, Televizija Nova.